Evo je reka. Pravo smo izašli na reku. Hvala ti, hvala. Osim dobran za to si izgleda. Tamo sam sebe, ali kraj telefona. Pojedle, priča se bombona. Tekao da me pozove. Smislio reći pesmi se ove. Ali no sreće ima ni u snu. Zoveš me sada. Kad nisam tu. Come on, go, go, let's dance, let's play. What you say, what you say. Eto, i trebao sam ovdje da dodam, znaš onog horizarda koji je veći od... Ima krupnije ona kruškica. I to sam trebao da dodam i zaboravio sam. Ništa, ovo su plivajući, ovo je srednjeronas plivajući, ima tu malo kašika. Ovo je baš mali. I ponosim nešto malo guma da pro. Ovo je treći, ovo da baciš za klanje? Ovo bih možda bacio, pošto ide dublje. To bih možda, mada sve su single ostale od pastranke. Single barbels. Pa hoću odmah da pređem da se ne guram ovde jer su mesta su ograničena. Pa ću ja da pređem pa ćemo preko puti. Tamo gde nađemo ribu, ja ću da te prenesem. Možda. Lele ko je blate čoveče. Koliko je bistra voda, lepa, zelena. Aha. Da li je vidiš?
Jesam jednog, da, imao sam situaciju, nisi ti pričao. Onako, sa neka obala, prema visoka. I neko granje, ja sam kao bacao ovamo, pecao neke ribe, ima ih, znaš, lepi su. I ovamo skroz mirno, i rekao, aj neću ni da snimam, znaš, ima samo da bacim bez veze. I da, i onako bacim, ma ja ne znam da li sam prošao dva metra, wow, onako lep, baš lep, znaš. I uđe, ja nisam mogao sa one visoke obale i sve bilo puno grana i zakačio mi se za jednu granu. I morao sam onda da skačem dole da izvodim neke akcije, a tek kad sam ga zakovao u granu, ja onda sam upalio kameru i sad ću ja to snimim kako se on zakačio za granu. E, znaš ko je najbolji scenario, a desio mi se više puta? Ne mogu da dođem do reke i moram da prođem kroz neko šiblje. I upadnem onda u one koprive koje su visoke kao ti, možda i više od tebe. I onda se znojiš i onako sve ti je vruće i krenu da te jedu komarci i ti onako popizdiš, razumiš, pa ti se umrsi struna u te koprive i onda ti zvoni mobilni. To je to. Najbolje. To. Da? To je taj doživljaj, majsko jesu. Jest. Prelepo. A Boga, lepo je na pecanju.